Pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal. Jedan od naših pratilaca nas je zamolio da pokažemo takozvani drive. To je u suštini dvojka koja se samo drugačije svira i drugačije naglašava. Samim tim, drugačije je pozicija i leve ruke, takođe je i istrzavanje desnom rukom dosta drugačije. Da kažem, uzet ćemo šablon A-dur, D-mol, H-dur, E-dur. Kod tog takozvanog drive-a ili takozvane još poznatije ciganske dvojke imamo skraćene akorde. A-dur ili A7 hvatamo sa tonovima G, cis, G. Znači A7 po tom drive-u ili romskoj dvojci je ovaj obrt, samo što se sviraju u A7 tonovi G, cis, G. Znači, ton G na četvrtoj žici je na petom pragu, ton cis je na trećoj žici na šestom pragu i ponovo ton G je na drugoj žici na sedmom, odnosno, izvinjavam se, osmom pragu. I njegovo sazvučje je ovako. To je A7. D-mol ili D-mol 7 možemo takođe sa trozvukom hvatati. I to su tonovi D, F i H. Znači, ton D je na trećoj žici na sedmom pragu, ton F je na drugoj žici na šestom pragu i ton H je na E žici na sedmom pragu. Sada H7 hvatamo isto po principu kao što smo hvatali i A7. Samo što su tonovi za H7 A, dis i ponovo ton A. Takođe je ista pozicija, znači četvrta, treća i druga žica su u optici. I E7 možemo uhvatiti isto ovako, samo što ćemo pomeriti nazad za jedan ton, odnosno za jednu poziciju. Gde su sada tonovi As, D i As. Ton As, odnosno ton Gis. To je što se tiče leve ruke, da kažemo A7, D-mol, H7, E-dur ili E7 je po drive-u ili romskoj dvojci. Takođe, glavnu i bitnu ulogu ovde igra desna ruka. Kod klasične šumadijske dvojke, odnosno bilo koje dvojke, je istrzavanje odsečno i samo na dole. Kod romske dvojke, odnosno drive-a, imate sledeći sled udaraca. Znači, imate jedan produženi udarac pa jedan kratak, a oba su na dole. Tačnije, desna ruka radi konstantno. Ja ću samo malo ubrzati ovaj put da vidite kako to izgleda. Znači, konstantno imate udarce desnom rukom. Možete da uradite i neke sinkope kao što sam ja radio na početku, a to je dodatno istrzavanje. Ubrzano. Znači, imate te konstantne udarce desnom rukom. I taj prvi takozvani. Kao da se malo vuče, kao da kasni. Desna ruka radi isključivo iz globa i vrlo treba da bude opuštena. Nije kao kod klasične šumadijske dvojke da je desna ruka jako zategnuta, da su udarci isključivo odsečni. Ovde, kako bi rekao, ruka landara malo. Znači, mora da bude opuštena.
je, da kažemo, naglašavanje na drugom udarcu. Prvi je samo nus pojava drugog udarca. Vidite, znači prvi, drugi je naglašen. Ukoliko ima bilo kakvih pitanja, postavite nam u komentarima, a mi ćemo se potruditi da odgovorimo i da razjasnimo sve što vam nije jasno. Hvala vam što pratite naš kanal.